Odbojkaški sport ima dugu tradiciju na našim prostorima, posebno u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Protagonista i promoter sveopšteg progresa bila je Vojvodina, čiji uspesi i rezultati privlače ogromnu pažnju najšire javnosti. Od toga se događa popularnost koja odbojku kao sport svrstava na vrh interesovanja mladih, posebno ženske populacije. Danas je ženska odbojka masovnija od muške. Po uspešnosti stala je uz rame sa trofejnom muškom odbojkom. U konkurenciji ženskog sporta odbojka zauzima primat u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Deo tog kolorita je odnedavno i ženski odbojkaški klub Respekt. Iako sa sedištem u Novom Sadu u ulici Antona Urbana 10A, ovaj ambiciozni klub svoju aktivnost realizuje u obližnjem Kovilju, u kome je priređena svečanost povodom osnivanja i početka rada kluba 1. decembra 2016. godine. 3.12.2017. u Kovilju okupili smo se lepim povodom, povodom godinu dana od osnovanja kluba u Kovilju, od bojkaškog kluba koji je počeo sa jako malim zahtevima, ali smo na kraju uspeli da napravimo jednu lepu sportsku priču. Priča je da svi mi ovde zajedno radimo u sportu, da bi se deca družila, da bi se razvijala i da bi se spremila što bolje za njihove dalje i buduće korake. Što se tiče rada u klubu, trenutno u klubu radi 3 trenera i imamo 80 članova i jako smo srećni zbog toga. Za jako kratak period uspeli smo da napravimo jednu lepu sportsku priču. Također i danas su podržavali roditelji koji posle ove manifestacije i slikanja profesionalnog za godišnji kalendar kluba organizujemo proslavu povodom godinu dana gde su svi roditelji uključeni. Takođe, utakmicu isto koju smo odigrali su ispratili mnogo ljudi iz Kovilja, tako da je odbojka u Kovilju zaživela i mi kao sportski radnici se nadamo da ćemo mnogo godina u budućnosti gledati ovakih mladih naraštaja koji su ovde iza mene i da ćemo biti svi zajedno ponosni, kao i naš olimpijski sport koji je najtrofejniji, i nadamo se da ćemo jednog dana i njih gledati na malim ekranima. Radimo u sportu da bi se deca družila, da bi se razvijala i da bi se spremila što bolje za njihove dalje i buduće korake. Što se tiče rada u klubu, trenutno u klubu radi 3 trenera i imamo 80 članova i jako smo srećni zbog toga. Za jako kratak period uspeli smo da napravimo jednu lepu sportsku priču. Također i danas su podržavali roditelji koji posle ove manifestacije i slikanja profesionalnog za godišnji kalendar kluba organizujemo proslavu povodom godinu dana gde su svi roditelji uključeni. Također, utakmicu isto koju smo odigrali su ispratili mnogo ljudi iz Kovilja, tako da je odbojka u Kovilju zaživela i mi kao sportski radnici se nadamo da ćemo mnogo godina u budućnosti gledati ovakih mladih naraštaja koji su ovde iza mene i da ćemo biti svi zajedno ponosni, kao i naš olimpijski sport koji je najtrofejniji, i nadamo se da ćemo jednog dana i njih gledati na malim ekranima. Na svečanosti su bili članovi kluba, njihovi roditelji, predstavnici organizacija koje podržavaju rad kluba. Nakon pokaznog treninga proglašeni su najbolji i dodeljene su im prigodne nagrade. Pa došli smo danas zato što slavimo godinu dana od našeg kluba i volim odbojku zato što jednostavno kad sam počela da treniram svidjela mi se i nastavila sam i sad učim sve više i više novog. Počela sam da treniram zato što mislim da je odbojka jedan sport za žene i koji je elegantan i je lep, a i mnogo mojih drugarica trenira odbojku, tako da pored njih sam i ja zavolila odbojku. Počela sam trenirati prvo zbog društva, zato što su mi kao svi govorili kao da je dobro kao trenirati. Ne znam kao da objasnim, ali jednostavno zbog društva, kažem, skraćeno. Pa samo treba da vole odbojku i da se trude. Volim da se družim sa drugarima i volim kad igramo u par. Pa druženje, to što smo svi kao ekipa, nove vežbe i to je to. A volim da treniram odbojku zato što imam puno drugara i mislim da je odbojka jedan veoma lep sport
iz koga možemo nešto da naučimo i odbojka se igra tako i u društvu, na ulici i lepo je videti kad neko zna. Pa zato što smo mnogo napredovali od prethodnog kluba i nešto novo saznajemo i učimo od trenera. I mnogo sam srećna zato što imam nekog pored sebe ko će da me iskritikuje kada nešto ne znam ili da me pohvali kada nešto znam. Pa mnogo me toga nauče i stvarno su dobri. Nekada nas iskritikuju, ali uvek su iskreni prema nama. Klubska aktivnost. Treninzi se održavaju u osnovnoj školi Laza Kostić, u kojoj se školuje oko 500 đaka. U radu kluba učestvuje trenutno 84 člana, sa kojima inače rade troje trenera. Glavni trener, koji je ujedno i predsednik kluba, je Velibor Stojšić. Njegovi pomoćnici su Zoran i Goran Subotin, a sekretar kluba je Verica Stojšić. Klub se takmiči u kategoriji starijih pionirki, mlađih pionirki i škole odbojke na teritoriji Južne i Srednje Bačke. Uzrast takmičara je između 7 i 15 godina, koji su podeljeni u pet kategorija. Ambicije u ovoj fazi razvoja su da naredne godine klub formira seniorsku ekipu koja bi se takmičila u drugoj vojvođanskoj ligi. Inače, i u kratkom periodu postojanja zabeležen je uspeh osvajanjem turnira u mini odbojci generacije 2007. kao i prva, druga ili treća mesta na međunarodnim turnirima u Kikindi i Bečeju. Cilj kluba u narednom periodu da što više mladih devojčica i dečaka se afirmišu kao sportisti, kao odbojkaši i da im pružimo što više mogućnosti da napreduju svojim veštinama vezano za odbojku. Takođe, klub planira da sledeće godine prijavi seniorsku ekipu koja će se takmičiti u drugoj vojvođanskoj ligi na teritoriju Vojvodine. Takođe, mlađe kategorije igraju na zvaničkim takmičenjima Gradske lige Novog Sada. U periodu koji je ispred nas, nadamo se da ćemo naći energije, snage, da jednostavno naše ciljeve ispunimo. A što se tiče dece, vidite ovde iza mene da jednostavno oni uživaju zajedno s nama i nadam se da će taj cilj jako brzo doći i bit će dostižan. Ugotovljen,